Maća moja, pa momcina, to će u njemu biti brzo tijesno. Pa brzo, da. Ja, ja sam lijepo pekla. Pa što mama kaže ili nisam. Stani misle, Mico, da ti nisi mamcina. Sve kako je kad redovno jede i kad je ono nije kako mu je fino govno i sve. Je to preko sestri? Da. Pa malo je njel Mico samo Da, jedna. ali spremila sam ja za to. Ovako ćemo. Nek bude preko lanca. Ovako. Frizuru napravimo. Da. Sad će on službu, jelo moje. Eto ga. Lako mamci budu pa da, Mico. Tako. Opa. Micko, teleno kakići. Kaka crnolosnica. Sad se voli kupat. Čekaj, tetka to puki, ostani Mico. Ostani, stavimo ovako preko da ne spadne ga tako. Ko? I Dudu. I Brabac je.